Ono što mene raduje, a što niko ne spominje, a što bi svi trebali da spomenemo, jeste da su i kadeti našeg fudbalskog kluba ponovo prvi, jer to je budućnost fudbalskog kluba Šumadije, i da sve selekcije ostale, te kadete vodi trener Darko Stojičkov. To je neka generacija koja je bila jedno vreme izgubljena, znači nismo uopšte računali na njih, ali on je svojim radom dokazao ono što sam i na početku razgovora rekao, da stvarno najbolji treneri rade u fudbalskom klubu Šumadije. On je izvukao maksimum od njih i oni su zauzeli to prvo mesto, tako da nadamo se da će na kraju sezone oni ostati na tom prvom mestu i da će probati da ponove ono što su generacije 96-97 uspela da barem igra kvalifikacije, ako ne i da prođe te kvalifikacije. Znamo ranije da je bilo 79. pa 89. znači malte ne 10 godina treba da dođu do jedne dobre generacije. Sada se pokazuje taj neki kontinuiran rad da pokazuje da daje rezultate. Znači jedan trener uzme svoju generaciju, ide do kraja, to se pokazalo kao dobro i to mi u klubu koristimo. Pored njih su i omladinci u gornjem delu tabele koji vodi i, znači Nenad Mastilović i dalje radi kao i trener omladinaca i trener Rade Jokić sa pionirima takođe su plasirani u gornjem delu tabele, tako da moramo biti zadovoljni. Ove godine smo prvi put u toj generaciji petlića odvojili, znači ne da budu dve generacije jedna ekipa, nego svako je imao svoju generaciju, što se pokazalo kao odlično, jer mi imamo u te generacije 2003 i 2004 40 dečaka, zamislite sad u njih 40, 11 će da igra i zato nam je nestaju deca. Ove godine smo se odlučili da imamo Šumadiju 1, Šumadiju 2, po uzoru na neke veće klubove. Šumadija treba da stremi ka tim većim klubovima i da se ugledamo na njih, tako da mislim da je to bio pun pogodak i da je bilo dosta ljudi kada je bio taj mali derbi naših petlića zadnje kola ovde u Aranđelovcu, da je dosta ljudi gledalo i da su bili zadovoljni kvalitetom. Tako da meni je to najvažnije, da imamo dosta dečaka, da ta naša besplatna školica fudbala za dečake 5, 6, 7 godina funkcioniše, da će ona i tokom cele zime, kao i prošle zime kada smo od novembra krenuli, i ja mogu ovim putem i da pozovem te dečake da se upišu. Subotom čini mi se da je od 1, nedeljom nije standardan termin u sportskom centru, da je to sve besplatno i da dođu i da treniraju fudbal. Kakvi su uslovi za treniranje mlađe kategorije? Pa tokom leta uslovi su bili zadovoljavajući, jer mi smo dosta smo uložili i u glavni i u pomoćni teren i svi koji su dolazili da gledaju utakmice fudbalskog kluba Šumadije mogli su da vidu da je taj glavni teren u sasvim zadovoljavajućem stanju. Međutim, to je bukvalno muka, znači od nečega što je odavno prevaziđeno da mi stvorimo neke odgovarajuće uslove i mi smo izvukli iz njega maksimum. Mislim da i naš glavni teren treba da pretrpi jednu ozbiljnu rekonstrukciju. Pomoćni teren smo prilagodili, odigrali smo neke zvanične utakmice na njemu i odličan je za treniranje, i taj naš treći teren koji mi zovemo Rupa je u zadovoljavajućem stanju, znači kada su baš teški uslovi tu smo trenirali, čuvali ova dva terena. Tako da deca tokom leta imaju dobre uslove, da kažemo, za trening. Međutim, tokom zime to je nama ogroman problem. Znači, tada nam se smanjuje veliki broj dece i apsolutno nemamo nikakvo razumevanje za potrebe tih mladih fudbalera da i one koriste halu. Znači, klubovi koji su dvoranski sportovi mi razumemo i imaju prednost u tome, ali mora da se nađe neki termini za dečake koji treniraju fudbal, jer i to su deca ovoga grada. Nisu oni krivi što su izabrali fudbal i što mi nismo uložili ništa već 30-40 godina u ove naše pomoćne terene, tako da tu nemamo malo razumevanja i tu onda velika odgovornost jeste na roditeljima da ih dovedu, ali mi jednostavno i nemamo ni hale, osim sportskog centra koji zadovoljava neke osnovne uslove za rad, sve naše ostale hale nemaju ni osnovne uslove za rad, jer kada dođe minus, obično je temperatura u hali manja nego napolje, onda roditelji sa pravom ne žele da pošalju decu na trening, tu imamo malih problema, ali čini mi se ljubav prema fudbalu kod tih dečaka preovlada i da oni dođu i treniraju, nateraju roditelje da ih pošalju. U poslednje vreme sve više devojčica voli da igra i da trenira fudbal, a kakve rezultate one postižu? Mi smo imali tu žensku selekciju koja jednostavno nije postojalo takmičenje tada za njih i onda nije to, sa tim delom nisam baš najzadovoljniji. Međutim, taj naš ženski fudbalski klub je ponovo oformljen i sve te devojčice koje su trenirale kod nas i koje su ranije bile u tom ženskom fudbalskom klubu igraju za taj ženski fudbalski klub i mislim da one postižu dobre rezultate, ali u našoj svakoj selekciji muškoj imaju devojčice koje treniraju, tako da se one odlično uklapaju sa dečacima
i na ovoj završnici Fair Play lige koju smo mi dobili ovde, Fair Play Cup za 2004. godište na nivou cele Srbije bio u Aranđelovcu, smo videli da je devojčica igrala maltene u startnoj postavi, nije bila zamenjena za ekipu koja je bila drugoplasirana iz Niša, i turnir koji smo održali pre toga da je devojčica bila igrač turnira, tako da mislim da je budućnost nekog ženskog fudbala u Srbiji blizu, ali da li će roditelji pustati decu opet na to, to je veliko pitanje, mada za mene je fudbal najlepši sport zato što je sve to na otvorenom i da je po meni to najzdraviji sport.